Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Sugrađani. Raznovrsna svoje interesovanja sklopio je u jedno moj sagovornik Dragan Kojović-Koja i mi smo došli u izdavačku kuću Atos da vidimo kako nastaju knjige, zapravo udžbenici za decu. Svi ovi udžbenici su prošli u Ministarstvu prosvete, su dobili sertifikate i mogu se koristiti u nastavi i to je ono što pre svega treba istaći. Pa najpred da vam poželim dobrodošlicu, dobrodošli u Atos, izdavačku kuću koja postoji od 1990. godine, znači sad je 25. godina postojanja. Da, tačno je, znači izdavači da bi mogli da učestvuju u objavljivanju udžbenika, moraju najpred da budu licencirani, a zatim da svaka pojedinačna knjiga bude odobrena od strane ministarstva i onda mogu da budu prisutni, da kažem, na tržištu knjiga i udžbenika. Mi pretežno, uglavnom se bavimo priručnicima, dakle pomoćnom školskom literaturom, koja je, da kažem, sve neophodnija zato što su udžbenici na izvestan način postali nedovoljni i onda je deci potrebna priručna literatura, znači dodatna literatura sa većim brojem zadataka, primjera, raznovrsno, zanimljivo, kroz igru, mlađi uzrast i tako. Tako da mi smo se potrudili oko toga i mislim da smo to uradili dosta dobro. Vidimo da je to lepo vizualno, tu je puno boja, neki crteži dopadljivi za decu, a što se sadržaja tiče, uglavnom su to neke radne sveske i materijal koji da li je obavezan u ovom trenutku zapravo u školama ili se ostavlja na volju? To nije obavezan materijal, dakle većina stvari koje mi imamo je neobavezno i svodi se na procenu škola, aktiva učitelja i samih učitelja, da li žele, da li ima potrebe da to koriste u svojoj nastavi, a takođe i roditelji mogu da odluče da to kupe ili ne. A pa onda je put do potrošača teži, čini mi se. Kako ste vi ušli u ovu priču i kada? Pa mi smo počeli da radimo to pre 25 godina, kada to nije bilo nešto ni popularno, ni mnogo interesantno. Postoje samo zavod za izdavanje udžbenika. Možda je još neka firma bila za koju ja trenutno ne mogu da se setim ko je sve još bio, ako je bio neko. Mi smo bili jedni od retkih i to je bio jedan entuzijazam, ljubav, sklonost ka tome, pre svega jedan veliki, da kažem, entuzijazam i tako smo počeli. I pretpostavljam da mora da postoji jedan stručni tim koji radi na tome. Pa naravno, dakle, uvek postoje stručni timovi koji, pre svega učitelja koji učestvuju u izradi ovih naših priručnika, a onda i dalje recenzenti, lektori, korektori, drugi timovi, ilustratori koji to pregledaju i da ne kažem, kada to prođe naš stručni deo, onda to ide kod ministarstva na odobrenje. I onda ministarstvo ponekad ima svoje primjedbe, predloge i tako dalje i dok se ne dođe do dobrog udžbenika, on ne može da dobije odobrenje. Deca moraju da budu naravno zainteresovana, da ih knjiga pre svega zabavi, jer oni su još u tom uzrastu, a onda i da edukuje i da obavi sve druge funkcije. Pa jeste, pre svega je zadatak knjige, ovih knjiga koje mi radimo, da ispuni plan i program koje je Ministarstvo prosvete propisalo. Dakle, mora da ispuni tačno adekvatan taj plan i program rada, a zatim mi se trudimo da to bude i zanimljivo, interesantno, raznovrsno, da deci to bude, da ne bude šturo kao što je nekada bilo, nego da bude zaista zanimljivo. Lepo pišem ćirilicu, piše na ovoj knjizi i to je, dakle, značajno i treba naučiti decu, a vi ste razvili čitav sistem kako decu pravilno naučiti zapravo da dobro pišu i lepo. Pa da, ovu knjigu su radili, da kažem, stručna lica koja su osposobljena za te stvari i vežbe kreću sa najjednostavnijim grafomotoričkim vežbama, kako da se ruka dečija prilagođava na kontrolu pisanja, a zatim kasnije sa crvenim strelicama je jasno pokazano na koju stranu se šta radi kako i kasnije se dete izvežba da tačno, precizno, pravilno piše slova. A u stvari prvo ispisuje linije, odnosno oblike koji prate oblike iz našeg okruženja. Pa onda
te linije prelaze polako u slovo. Jeste, onda oni se vežbaju da prave kružne linije, kose linije na jednu, na drugu stranu, što će sve da im koristi u nekim elementima pisanja slova, što je sve standardizovano, utvrđeno i sa crvenim strelicama i tačno opisano kako to treba da se radi i dečija ruka se izvežba i oni imaju posle prelep rukopis. Ovde moram da pohvalim mnoge prosvetne radnike gde sa velikim uživanjem možete da pogledate u dnevnik koje učitelji i učiteljice vode sa jednim fenomenalnim rukopisom, pravo zadovoljstvo da to čovjek pogleda. Ja sam to video x puta. Još 2 edicije su prisutne u izdavačkoj kući Atos. Ja sam bar to tako uslovno odvojila. Jedna se tiče istorije, a druga hrišćanstva. Pa jeste. Mi smo 1995. godine otkupili autorska prava od londonske izdavačke kuće Darton, Longman & Todd za izdanja mitropolita Antonija Bluma. To je jedan od najplodonosnijih duhovnih pisaca pravoslavnih kada je molitva u pitanju i njegove knjige su prodavane u milionima i on je jako uspešan, pre svega kao duhovnik. On je bio mitropolit u Londonu do 2003. godine kada se upokojio. Tako da smo mi još pre 20 godina otkupili autorska prava i do sada smo objavili nekoliko njegovih autorskih knjiga. Dakle, mi smo jedini na ovoj široj jednoj teritoriji koji ima prava da objavljuje njegove originalne knjige, ne kompilacije, pošto je on dao intervjue i za BBC, razna predavanja i po Rusiji, i po čitavom svetu, onda su ljudi to naravno hvatali beleške i objavljivali razne kompilacije, ali njegova autorska dela, mi smo jedni od onih koji imaju pravo da objavljuju njegova autorska dela. Zašto baš Antonije Blum? Znamo naravno da se radi o velikom čoveku i velikim hrišćanskim mislima koje je on propovedao i pronosio, ali otkuda vaš kontakt sa njim? Pa za to je zaslužan otac Filimon koji je živeo i radio, služio u manastiru Divostinu tu kod Kragujevca i mi smo počeli da odlazimo redovno na liturgije kod njega zato što su bile svečane, veličanstvene, posebne. Odlazeći na te liturgije došlo je do prijateljskih odnosa i onda je on predložio da se to objavi, što je bio jedan fantastičan predlog, a on je lično imao prilike da upozna mitropolita Antonija Bluma u Londonu i mi smo faktički od mitropolita Antonija Bluma dobili blagoslov da objavljamo njegove knjige. Jeste li imali lične kontakte ili ne? Mi ne. Otac Filimon je imao lični kontakt, a mi ne. Ni posle objavljivanja knjiga, ni kad je to krenulo. A koliko je bilo interesovanje za njegove knjige? Pa u jednom delu naše pravoslavne, da kažem, javnosti je bio veliki deo, veliko interesovanje je bilo za tu knjigu i ja mogu da kažem da se ti interesovanje za njegove knjige tek sada razbuktava i ljudi počnu, mnogi nas pitaju kad ćete da objavite ponovo, kad ćete da objavite novo izdanje i tako. Pa dobro, ali vi stižete uz ove knjige za decu, uz udžbenike i sve ostalo. Čini mi se, to su potpuno 2 različite oblasti. Mi uspevamo da u nekim, kako bih rekao, pauzama ili kada osetimo nadahnuće napravimo neka ta izdanja iz oblasti pravoslavne duhovnosti, pošto nije jedino mitropolit Antonije Blum, ono što smo mi objavljivali, mi smo objavili jedno jako lepo izdanje Svetu lozu Nemanjića. To je jedan plakat, 2 zapravo plakata. Na jednom je Sveta loza Nemanjića gde su svi svetitelji i vladari na freskama, a drugi plakat je Zadužbine Nemanjića, gde smo stavili 20 zadužbina za koje smo se mi opredelili da stavimo. Inače, postoji oko 100 živih zadužbina Nemanjića još i danas. Pa onda smo objavili jedan krug znanja, veronauka, gde takođe smo napravili jedno, da kažem, lepo pravoslavno izdanje i tako povremeno radimo. U toj seriji pokušavamo da deci na jedan lakši način prezentujemo neke stvari, da ih upoznamo sa nekim sadržajima koji su njima potrebni i u školi i za njihovo lično neko obrazovanje i vaspitanje. Pa sam ja sada uzeo da pokažem krug veronauka koja se sastoji iz
7 praznika koji su posvećeni Presvetoj Bogorodici i 7 praznika koji su posvećeni Gospodu Isusu Hristu. Dakle, to su 14, da kažem, najvažnijih praznika u našoj crkvi, od kojih su najvažniji pre svega Vaskrs, a onda Božić. I to su te centralna 2 događaja, a onda se između slike smenjuju i čita se drugi tekst koji ide u svaku od njih. Tako je. Znači, krećemo recimo od Male Gospojine, imamo kratak tekst o tome šta je to Mala Gospojina, imamo tropar, dakle, za svaki praznik postoji određena melodija koja se peva, to je taj tropar, i to važi za 7 bogorodičnih praznika, kao i za 7 gospodnjih praznika, pa recimo za Vaskrs imamo vaskršnji tropar, Hristos vaskrse iz mrtvih, smrću smrt uništi i onima koji su u grobovima život darova. Lepo. I vi ste na poseban način, malo pre smo govorili o Svetoj Lozi Nemanjića, zapravo o tom plakatu koji predstavlja Svetu Lozu, a to ste zapakovali na jedan veoma zanimljiv način, podsjeća na diplomu. Jeste, pa to su... I to je jedno pakovanje zapravo može biti veoma primenljivo u nastavi. Tako je. A i u našim kućama, je li tako? Tako je. To su ove loze Nemanjića koje su napravljene u ovakvom jednom lepom izdanju, kao što vi nazvaste nešto poput diplome, lepom pakovanju. I kada otvorimo to pakovanje imamo 2 ovako rolne i recimo Sveta Loza Nemanjića. Pa su to neki sada ramili, a ovde pozadi ima taj lajsna za kačenje i može da se okači. I takođe imamo zadružbine Nemanjića, koje sam već pomenuo. To su 20 zadružbina Nemanjića koje smo mi opredelili da budu na ovom plakatu. Za škole postoje i veći formati, duplo veći od ovih formata, koje u mnogim školama postoje i koje oni koriste u nastavi. Iako nam je to stalno pred očima, onda ćemo lakše i zapamtiti i naučiti. Naravno. Ali da bi se to uradilo, bilo je potrebno prostudirati 65 knjiga, konsultovati mnoge stručnjake, odlaziti na Bogoslovski fakultet. Jednostavno, to je trajalo par godina realizacija tog projekta. Nismo odolili da uzmemo sa police i prilistamo ove šarene, vesele knjige u izdanju Atosa. Evo, narodna tradicija za prvi razred osnovne škole, koji ima tu nekih interesantnih pitanja i zadataka za decu. Uzmimo, recimo, krsnu slavu. Kada obrađujemo krsnu slavu, imamo kratak tekst koji pojašnjava šta je to zapravo krsna slava i koje se krsne slave kod Srba najviše slave, a onda počinju zadaci sa pitanjima i oni treba, znači, da to znaju, da odgovore, a na kraju knjige imaju određene nalepnice, stikere koje deca lepe na ta određena mesta i time pokazuju da znaju da reše te zadatke i da su naučili ono što smo ih najpre u stvari uputili kroz ovaj tekst. Isto tako moraju da znaju kada se u koje vreme dešavaju neki radovi u polju, na otvorenom, pa znači nije dovoljno da budu samo u svojoj porodici, u svom domu, nego da malo izađu i da se upoznaju sa običajima. Tako je, obrađuju se tu i radovi u polju, obrađuju se i razne igre koje su igrale naše bake, deke, mi. Vidite da deca danas zaboravljaju, zapravo retko se i igraju onih igara koje smo mi igrali, igraju neke sasvim druge igre, a lepo je uputiti ih i podsjetiti ih kako smo se mi igrali, pa prosto da imaju uvid u to, možda će im se nešto od toga i dopasti. Dobro, ali to bude onda predlog i nastavnicima i učiteljima da mogu na određeni način da popune svoje časove i svoje vreme. Jeste imali te neke kontakte, da ne kažem da su vam zahvaljivali možda na dobrim idejama? Pa naravno, narodna tradicija je sada u školama izborni predmet i oni nastavnici i učitelji koji se opredele za narodnu tradiciju kao izborni predmet, oni su i u obavezi da obrade, da kažem, ove nastavne jedinice, to je ministarstvo propisalo i oni su u obavezi da obrade te nastavne jedinice. Mi smo se jedino trudili da zaista to, da kažem, na određeni način približimo i da kroz
pravu narodnu tradiciju pojasnimo te korene i da približimo deci. A to što oni rade praktično, dakle, nađu neke sličice pa zalepe, onda je to njima i zanimljivije i brže uče na taj način. Apsolutno, pa to je i zanimljivije i brže i lakše to savlađuju, a nastavnici takođe mogu decu da izvedu gde su u mogućnosti da im napolju pokažu kako se određena igra, onda oni mogu da naprave probu krsne slave, kako se to radi. To su neki radili, mes ili kolač, pa onda mogu da, kažem, kada dođe Božić, da u učionici proslave Božić, ili dan pre ili posle, zavisi kako u koji dan padne i tako da oni sve to obrađuju. Dobro, i da kažemo da knjige nisu same otišle do škola, nego da ste i vi veoma aktivni u tome, da im često priređujete priredbe i animirate decu, da bi savladali sva ta znanja i da bi im bilo ujedno zanimljivo i interesantno. Pa mi ponekada organizujemo neke, da kažem, aktivnosti. Ja radim ponekada, sviram koncerte u školama i tako dalje. To ne vezujem konkretno za ovo. A sada baš sutra organizujemo jednu pozorišnu predstavu tu u našem teatru, jedan mjuzikl koji je priredila jedna učiteljica iz Jagodine, gde učestvuje 90 dece. To je mjuzikl Kralj lavova, po ugledu na brodvejski mjuzikl, i taj mjuzikl organizovala izdavačka kuća Atos, zato što nam se veoma dopao taj mjuzikl kako je urađen. To su originalne brodvejske matrice, a deca pevaju uživo na te matrice, na srpskom jeziku prevedeno. Kostimi su fantastični, tako da to izgleda super. Bio sam u selu, video sam kravu, ovcu i petlića, to zgazio travu, al to nije važno, važnije je prvo, moj drugar i ja, sadili smo drvo, pa će da poraste, da beremo voće, sa grane na granu, skakat će ko hoće, pa će da poraste, da beremo voće, sa grane na granu, skakat će ko hoće. Na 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 Video sam svinju, ima čudnu njušku, moj drugar i ja, sadili smo krušku, reći ću ti nešto, lako je posaditi, drvo treba čuvati, pa će te nagraditi, al će da poraste, da beremo voće, sa grane na granu, skakat će ko hoće, pa će da poraste, da beremo voće, sa grane na granu, skakat će ko hoće. Reći ću ti nešto, lako je posaditi, drvo treba čuvati, pa će te nagraditi, al će da poraste, da beremo voće, sa grane na granu, skakat će ko hoće, pa će da poraste, da beremo voće, sa grane na granu, skakat će ko hoće, al će da poraste, da beremo voće, sa grane na granu, skakat će ko hoće, al će da poraste, da beremo voće, sa grane na granu, skakat će ko hoće. Na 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 na.
Zovem se Đurđa, imam i 4 godine. I pevaš. Jel voliš da pevaš? Volim. A kako učite reči? Jel dobijete napisane pa? Da, dobijemo na papiru i onda sa nasmicom vežbamo i onda idemo na nastup. Jel vas uvek prati gitara ili ne? Pa ne, zavisi gde nastupamo. Vas dvojica ste braća? I zajedno pevate? Kako se zovete? Ja sam Gavrilo, on je Vasilije. S crkvenim horom Sveti Simeon Mirotočivi sastajemo se dva puta nedeljno. Nastupamo svuda gde nas pozovu i evo, pozva nas je i Koja, tako da pristali smo i evo nas ovde. Koje pesme pevate kada pevate u crkvi? Pa, pre početka na probe pevamo Oče naš i posle, na primjer, kad nas negde pozovu, mi vežbamo. A sa ovim pesmicama koje ste danas pevali, nastupate gde? Drvo i proleće su bile, ili tako? Da, pa tad nastupamo sa Kojom. Posle ozbiljnih priča o knjigama i udžbenicima, druženje sa decom opušta i predstavlja pravu radost. Kojo, ti si veoma rano počeo da okupljaš mališane oko sebe i da ih animiraš svirajući i pevajući sa njima. Jeste. Pa ja sam krenuo sasvim spontano, to se desilo pre 22 godine, kada sam komponovao jednu pesmu koja je proglašena od prijatelja Dece Kragujevca za himnu Dece Kragujevca i od tada je krenula ta moja akcija, to moje angažovanje, rad na dečijoj muzici i animiranje dece da pevaju zajedno sa mnom, tako da to traje 22 godine. Da kažemo da je to jedinstveni slučaj da gradovi, odnosno deca u tim gradovima nemaju svoje himne, bar nekoliko smo čuli. Pa ja zaista ne znam ni za jednu drugu himnu, osim za himnu Dece Kragujevca koju smo mi, da kažem, zajednički otpevali. I koja traje? Traje, do dana današnjeg traje. To je zvanična himna Dece Kragujevca, ne postoji druga. Dakle, baviš se i pisanjem stihova, a onda i komponovanjem muzike na te stihove. Jeste, bavim se pisanjem tekstova, pravim melodije pevanja, a onda mi moj kum i prijatelj iz detinjstva Bojan puno pomaže u komponovanju toga, kao i čitava ekipa muzičara, saradnika koji svako od njih je deo svoje duše investirao u to i to tako zvuči, da kažem, bogatije zato što su svi se maksimalno dali. A da se podsjetimo od tih programa, kako su se zvali, Šarenijada? Jeste. Ta himna Dece Kragujevca je otvarala te šarenijade, dakle ja sam uživo nastupao skoro ispred svake šarenijade i onda posle toga su se održavale te šarenijade. To je bilo jako interesantno. Koliko si godina imao tada? Sećamo te se kao bio si obučen u klovna? To je bilo još ranije, to je iz drugog perioda. Ovo je bilo negde kad sam imao 24-5 godina, a klovnovska priča je negde 17-18 godina. Znači, još tada je to bilo aktuelno, dakle, uvek si nekako imao kontakta i sa decom i sa, da kažemo, i glumom i muzikom. Tako je. Pa ja sam to, da kažem, izvodio kao neku vrstu skečeva, šala po gradu, tako da to je vezano za to. I kažu koji i deca. Jeste. To je zanimljivo i uvek, evo, videli smo ovde ima različitih uzrasta i oni se svi lepo druže i pevaju, ne znaju uvek reči, ali i to je neko zadovoljstvo. Pa jeste, pa mi se sada konkretno za ovaj događaj nismo ni pripremali. Ova deca su učestvovala u snimanju 2 spota, tako da znaju sasvim druge pesme, ali vrlo brzo smo se spremili i oni su ušli, da kažem, i u ovu tematiku i otpevali su solidno i ovo. Dakle, sve što smo čuli nalazi se snimljeno ili ne na CD-ovima koje ste već izdali? Ovo je snimljeno, ovo su pesme sa prvog CD-a, a opredelili smo se za njih zato što govore o proleću, sad je proleće, a drvo to je simbol rasta, zelenila, ploda, tako da sam se zbog toga opredelio da ove 2 pesme prezentujemo danas. Oni pre svega uče pevanje i nastupaju u horu u muzičkoj školi. Jeste, pa ovo je horić Sveti Simeon Mirotočivi koji vodi profesorka Marija Radojević iz muzičke škole i oni pevaju pri crkvi, pevaju i venčanja i razne druge stvari u crkvi, pevaju na liturgiji, učestvuju, tako da ovaj horić je, da kažem, živi i već godinama peva kao prateći horić na mojim pesmama.
I inače oni sviraju neke instrumente, uglavnom, osim ovih malih koji će tek krenuti možda u muzičku Pa školu. većina njih svira po neki instrument, tako da su svi, da kažem, muzičari. I da ne pitamo, dakle, da li ima audicije, oni su svi već prošli tu neku Jeste, prošli su selekciju. audiciju, prošli su selekciju, tako da kod profesorke Marije Radović je to, da kažem, na neki način otvoreno i slobodno kogod ima želju može da se javi i da učestvuje u radu hora. A kada ti ušetaš sa gitarom, u kom trenutku im se pridružiš? To je spontano, znači kada napravimo neke materijale, pesme, matrice, mi onda malo vežbamo sa decom, onda ih pozovemo i onda to snime i to bude uvek super. I to je uvek taj hor sa kojim ti nastupaš? Jeste, uvek je to. Dakle, hor Sveti Simeon Mirotočivi. Razvedrilo nas proleće, večeri sveže mirisne i jutra rana blistava i sve što se razlistava, zelena trava i sve što cveta, hiljade niti na pola metra, veselo srce od te lepote, tvoje lepote, dragi živote, proleće, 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 srce tvoje još zoleće, proleće, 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 srce moje još voleće. Zadovoljstvo je bilo biti deo ove raspevane i vesele družine. Ako vam se muzika dopala, nađite je, slušajte ili jednostavno im se pridružite. Naredna emisija Sugrađani je za nedelju dana. Budite ponovo sa nama. Pozdrav do narednog susreta.